Zbog poplava je i dalje vanredno u 52 opštine, evakuisano je više od 200 ljudi, oštećeni su putevi, srušeni mostovi, gde je najkritičnije ovoga jutra, šta će ostati kada se voda povuče, kolika je šteta, pratimo uživo situaciju u poplavljenim područjima, a u studiju razgovaramo sa Nemanjom Bogosavljevićem, koji je ne u studiju, nego putem linka sa njim razgovaramo, koji je prvi uočio pucanje mosta preko Zapadne Morave i od sigurne smrti spasao 50 ljudi. A gosti u studiju su nam VD pomoćnika ministra unutrašnjih poslova i načelnik sektora za vanredne situacije MUP-a Luka Čaušić, kao i profesor hidrotehnike i hidrologije na Građevinskom fakultetu Jovan Despotović. Dobro jutro, hvala vam mnogo što ste ovde ovoga jutra. Uskoro ćemo ići do naših reportera. Nadam se da će oni uskoro da budu spremni, a evo vi nam recite gde je trenutno najkritičnije, kakva je situacija, gde imate najviše posla. Ja ću samo da napomenem da je trenutno vanredna situacija u 56 lokalnih samouprava, dakle 9 gradova je... 56, tako je. Hvala. 9 gradova je proglasilo vanrednu situaciju na čitavoj svojoj teritoriji, 2 grada na delovima teritorije, 33 opštine na čitavoj svojoj teritoriji i 12 opština na delu svoje teritorije. Ono što sa zadovoljstvom mogu da konstatujem jeste da je situacija stabilna, da mislim da smo izašli iz najtežeg vremena kada, podsjetit ću, od 26. 25. mi smo u poplavom. Dakle, juče je bio 24. dan i rekao bih da su ovo nakon 2014. možda najizazovnije padavine i poplave bile u zadnjih ko zna koliko. Čak na nekim delovima Republike Srbije i možda kritičnija situacija nego 2014. godine. Da se vratim, samo da kažem da je trenutno situacija mirna. Imamo porast Južne Morave, međutim, očekujemo možda kod Đunisa, naši ljudi su tamo, ali apsolutno smatramo da neće ugroziti ljudske živote ni njihovu imovinu u većem obimu. Sve ove ostale reke, Zapadna Morava i Velika Morava, su poprilično visoke, ali u svim ostalim slivima imamo spuštanje, stagnaciju i spuštanje vodostaja, s tim što je vodotokovi drugog reda koji su uglavnom i napravili, ovo su bujične poplave, uglavnom probleme, oni su se apsolutno povukli, tako da mogu da kažem da je trenutno situacija mirna. Mirna, dobro. Nadamo se tako i ostati. E sad, ono što mi razmišljamo, zašto se ovo dogodilo u ovom obimu, videli smo juče i one dramatične slike pucanja mosta na Zapadnoj Moravi. Srećom, taj most je bio zatvoren za saobraćaj, odnosno bio je zatvoren po propisima, ali su ga izgleda meštani koristili. Pa evo, šta vi kažete? Da li je moralo ovako da bude? Znate šta, ovo je situacija koja se u Srbiji ponavlja već više puta. Očigledno da ovakav model zaštite od poplava u Srbiji više ne funkcioniše. Ja moram odmah da kažem najvažniju stvar. Najvažnija stvar je da iz vodoprivrede ili iz vodnog sektora ili sektora voda, kako ko hoće da zove, pare uzela država još 2004., 2005., 2006., 2007. do dana današnjeg. Nije se ništa promenilo posle poplava od 2014. Posledice su da se mnogo manje studija i projekata kvalitetnih radi, da se mnogo manje gradi nasipa i drugih zaštitnih mera, da se jednostavno ljudi iz tog sektora otišli u druge sektore. Vi više nemate onako dobre, kompetentne projektantske i izvođačke ekipe za ovo. Ja sam u ovom poslu 45 godina. Građevinski fakultet, ko zna koliko i pre mene. Tako da, znači, to je suština stvari. Kada bi se vratile pare, novac koji svi mi odvajamo, pazite, mi svi plaćamo za zaštitu od voda, nekako kroz infostan, nekako kroz poreze koje plaćaju poljoprivrednici, firme i tako dalje. Ja mogu kažem da EPS odvaja za korišćenje voda u hidroelektranama stotine miliona i milijarde dinara. Te pare odlaze na drugu stranu. I to je suština stvari i to ljudi u Srbiji moraju da znaju. Mora da se promeni koncept zaštite od poplava. Nije dovoljna da ovaj sektor za vanredne situacije s kojim mi sarađujemo preko 30 godina, jer jednostavno razorili smo taj sistem civilne zaštite i teritorijalne odbrane, to je sad druga stvar. I treća stvar je da se moraju razdvojiti poplave na bujičnim vodotocima, na malim vodotocima, poplave na velikim rekama, kao što je bila juče na Zapadnoj Moravi i na kraju u gradovima. Da.
Ja ću sad samo da odem do naših reportera. Ovo je trebalo da bude spremno na početku našeg razgovora, ali nažalost nije bilo. Evo sada idemo u Mršince i u Kragujevac. Dakle, juče je pukao most na Zapadnoj Moravi. Videli ste tu sliku, nadam se, koji je spajao brojna pomorska sela nizvodno od Čačka sa našom Milenom Sokić. Između ostalog i ovoga jutra je i heroj Nemanja koji je sve to snimio. Dakle, naravno da je užasna bila ta slika pucanja mosta, ali pred njegovim očima se most srušio i on je sprečio zaista ogromnu tragediju. To je ono što je najvažnije u ovoj našoj priči. Milena, dobro jutro. Evo, izvoli. Dobro jutro, Marija. Dobro jutro kolegama. Dobro jutro gledaocima Prve televizije. Tako je, ja se nalazim u Mršincima i tu sam sa meštanima, ali ću ovoga jutra najpre popričati sa Nemanjom koji je predupredio potencijalnu tragediju ovog mosta na Zapadnoj Moravi, koji je zapravo bio i žila kucavica meštana ovih krajeva. Nemanja, dobro jutro i hvala što ste izdvojili vreme za gledaoce Prve televizije. Pa recite mi na samom početku, pred vašim očima se most urušavao. Kako je to izgledalo? Pa nekako utisak je bio, mislim, jeza je prošla kroz sve nas. Tu, bilo je nas tu nekoliko, taj policajac koji je ostao, koji je sklonio te turke sa mosta. Ja sam preprečio autom da autobus i ostala vozila ne dođu na most. Oni, kako sam to preprečio, su izašli od autobusa i počeli se šetaju da po mostu sa ove, sa one strane. Ja mašin sa druge strane da vozila ne prelaze ovamo, tamo sam već preprečio da blokirao put. Ti radnici su počeli šetaju po mostu. U tom trenutku je došao taj policajac Zornić koji ih je ljubazno molio da se sklone sa mosta. Niko to nije obraćao pažnje na njega, on nekako uspio da ih skloni. Kad ih je sklonio, ja sam mu kaže, ide slika i dole, vidimo što se dešava. Ja silazim dole, palim taj aparat, pravim jednu sliku i već kada sam uključio kameru, most je počelo sve više da pucaju ti stubovi i onda videli se već snimljeni trenutak pada mosta. Nemanja, ono što je zanimljivo zapravo, kad je most pukao, ljudi koji su išli iz pravca Slatine ka Mrčajevcima, kako ste im davali znak? Ono, to je bilo jutro, ljudi su i pospani i vozili. Ja sam došao tu prvo u 6.20 da vidim šta se događa, da li je Morava izlila i da li nam je poplavila njive. Morava, hvala Bogu, nije izlila, ali sam prvo što sam video, mi smo večer pre toga negde do skoro 10 sati uveče stajali tu, gledali šta se događa. Morava je taj dan nosila, znači ona je podigla svoj nivo zbog tih padavina i nosila je balvane, nosila je drva i sva ta drva i svi ti balvane gađali su tačno u te stubove. Znači u ta 4 stuba koje su stala. Inače na svakom dijelu mosta stoji 5 stubova. Tako da smo mi negde očekivali, gledali šta će se dogoditi. Prva stvar, kad sam se probudio, došao sam jutro vidim šta se događa tu. Ja sam nešto posle vratio do kuće, dok sam se vraćao kuće, obavestio sam policiju da je most, da je pukao taj 4. stub, da će most da se sruši. I onda sam, dok sam otišao kuće, vraćajući se ovamo, video sam da ide autobus sa Turcima i još nekoliko vozila u pratnji. Bila je tu neka jurnjava kilometar i po, nisu se pomerali s puta, ne znam što ja sviram. Šta Kako ste signalizirali? To mi objasnite. Juče ste mi baš prilikom našeg razgovora objašnjavali. Pa, znate kako, ja sam pokušao ih obiđem, oni ne obraćaju pažnju, put je uzan, nikakav, ja sviram, sviram, sviram i to traje, kilometar i po traje. I ovde levo skretanje separaciju, tu je proširenje, malo sam ih tu obišao i preprečio. A ljudima iz pravca Slatine kako? I njima smo ovako mahali, eto, da vam dočaram. Znači, ne prelazite most. Tako da, eto, bili su sa druge strane ovi izvođači što rade na autoputu, oni pitaju šta se događa, ovaj turski radnici, mi kažemo ne, tako da, evo, to je to. Hvala vam na izdvojenom vremenu za gledaoce jutra na Prvoj televiziji. A tu su nam i meštani. Pa kažite mi, kako je nešto o mostu, o Moravi koja je za čas tiha, za čas vodom plavna? Koliko to za vas znači kao meštanina? Kada se on gradio? Pa ovako, most je se gradio 87. godine, završen i pušten. Gradio se jednu godinu i po dve dana, radila ga vojska. Gde sam stvarno bio, bili smo onda svi srećni, meštani Mrčevaca i okolnih sela, svih, jer to nam je jedina veza bila između dva puta, da kažem. Samo mi recite i vi za vas koliko je vitalnog značaja za meštane. Od izuzetnog značaja ovaj put povezuje hiljade i hiljade stanovnika s jedne i s druge strane Morave. On je bitan. Hvala vam na izdvojeno vremenu. Za gledaoce jutra, toliko iz Mršinaca za ovo uključenje. Marija? Dobro, hvala ti.
Hvala ti mnogo, hvala i tvojim sagovornicima, zaista Nemanji posebno, naravno, našu zahvalnost da preneseš. A u Kragujevcu se još bore sa posljedicama poplava. Juče je u tom gradu proglašena vanredna situacija. Iz Kragujevca se javlja koleginica Zorica Kovačević. Zorice, dobro jutro. Kaži nam ti gde je najkritičnije u tvom kraju. Dobro jutro iz Kragujevca. Pa kod nas nije tako dramatično kao u Čačku i kod koleginice Milene. Voda se povukla, saniraju se posledice, ali javljaju se i novi problemi. Ovde je nekada bio put, međutim, javilo se klizište i put je gotovo nestao. I svakog dana, mi smo odavde i juče izveštavali, sve više tone i sve su veći ovi krateri. Naselje Grošnica, glavna saobraćajnica, u ovaj kraj se sada ide zaobilaz preko Ćave. I u ostalim delovima grada teško. Rekoh, voda se povukla, ali 200 ulica meštani su tražili pomoć da se saniraju posledice. Pumpama se još uvek izlači voda iz poplavljenih kuća. Predstoji pranje, dezinfekcija i sušenje. Iz Instituta za javno zdravlje obavestili su Kragujevčane da ima dovoljno svih hemikalija i da ne brinu, a Crveni krst je pripremio dodatne pakete pomoći za sve one koji su najugroženiji. Inače, vanredna situacija proglašena juče u Kragujevcu kako bi se što brže i što efikasnije sanirale posledice. Bilo je teško i u ostalim krajevima Šumadije. Vanredna situacija u Aranđelovcu, Topoli i Rači. Izlila se Jasenica u Topoli, Darosava u Aranđelovcu i reka Rača u Rači. Svi se, eto, borimo sa posledicama poplova. Saigrač je ovo su koje će, ako ništa drugo, osušiti sve to što je poplavilo i to blato, pa će onda biti lakše. Evo, iako je upozorenje da se ne prolazi ovim putem, ima meštana koji da prepreče, pokušavaju da krenu i pređu na drugu stranu, ali postaje veoma opasno i apel da se ne ide ovim delom u Grošnicu. Toliko iz Kragujevca. Hvala ti, Zorice. Vratila bih se do Milene samo kratko. Izvini, Milena, malo smo ubrzali tvoje sagovornike. Ako su i dalje tu, možete slobodno da nastavite, jer nas zanima sve šta se dešavalo sa tim mostom ranije. Da li je on bio u upotrebi ili ne? Da li je bio zabranjen saobraćaj? Evo, izvoli. Marija, on jeste bio zabranjen za saobraćaj, međutim meštani su ipak koristili, ali to najbolje zna meštanin Zoran i meštanin Radiša, oni to najbolje znaju. Pa Zorane, kažite mi, ipak su meštani prolazili i oni koji nisu znali, uprkos zabranama? Uprkos zabranama smo prolazili. Most je više puta zatvaran i otvaran. Zadnje je bilo do 3 tone nosivosti. Međutim, separacije šljunka, hvađenja, bespravno hvađenja šodera i tako dalje i tako dalje. A između ostalog i rušenje mosta sad u Adranima je uticalo na to da bude ovim putom ili ovim mostom bude velika frekvencija saobraćaja, što je i normalno, jer ovaj put povezuje dva mesta. Dva puta u stvari, novi magistralni put i stari magistralni put Čačak-Kraljevo. Ogromna frekvencija, jedini most između Čačka i Kraljeva, ovuda je bio ogromna frekvencija saobraćaja. Drugo, ovo je samo nemar. Ovo niko nije održavao i ovo ničije nije bilo. Sve je bilo naše, ali je bilo ničije. Šta vi kažete, Radiša, za most? Evo, vežu vas, kažete, malo pre ste mi rekli neke lepe uspomene, kažete da je najopavaniji. Da, vežu nas uspomene, imali smo i što imamo zemlju s jedne i druge strane Morave, tako smo imali i stvarali smo porodice, devojke s jedne i druge strane, momci ovi prelaze sad osečeni, mora da prave 50 km 100 da bi došli s druge strane. Hvala vam. Zorane, jel imate još nešto? Vi ste ovde malo bliži od Radiše, da kažete neku anegdotu možda. Pa ne znam šta bih rekao. Ovde su i na starom prethodnom drvenom mostu, koji je bio pre ovoga što je se sad urušio, tu su mnoge ljubavi, mnoge pesme opevane o tom mostu. Tu je bilo skupljanje i omladine, tu je bilo i vikendica malih i brvnara i i svega. Evo, iza nas se vidi tamo, bila je tu jedan lep, mnogo lep restoran, gde je tu i bila muzika uživo, gde smo se skupljali.
ovo je naše bilo skupalište kao što je, kao da kažem, u Beogradu Knez Mihajlova ulica i tako. Tako, niko, mi nismo znali za nešto lepše, za nešto bolje. Morava je za nas bio život i ona će ostati i dalje. Za omladinu, za ove meštane naših sela koji gravitiraju preko ovog mosta i oko ovog mosta. Hvala vam. Marija, ja samo moram da kažem da su pomoravski Vrbaci sačuvali možda brojne tajne ovde na Zapadnoj Moravi, ali nažalost nisu uspeli ovaj most. Toliko za ovo uključenje iz Vršina za Islatine. Ali je Nemanja uspeo da sačuva živote i to je ono što je najvažnije, a sigurno sam da će meštani tog kraja dobiti novi most. I da, mi sada nastavljamo razgovor sa našim gostima. Evo, videli ste što vi kažete za ovo. Evo, to je možda za vas najvažnije pitanje. Pa znate šta, ja sam emocijalno vezan za ovo. Ja sam pre 4-5 godina prešao ovaj most da pokažem mom sinu odakle smo mi porekli. To je prosto neverovatno i tada je moj sin koji je doktor rekao, kaže, ovo ne izgleda baš najbolje. Pa rekao, ne izgleda najbolje jer bile su poplave 2014. koje su oštetile. To je juče rekao neki drugi tamo čovek koji je bio prisutan. I hvala Bogu, pa je ovaj dečko upozorio, zamislite da je bilo 50 mrtvih, pa to nas ne bi oprala ni Morava, ni Dunav, ni Sava. To je mnogo dobra stvar. Ali moram da kažem još jednu veliku stvar. Neusaglašenost sektora u Srbiji, putnog sektora, saobraćajnica, vodoprivrede, poljoprivrede, je velika, velika šteta za našu zemlju. Juče je kolega Ristić rekao da su štete od poplava u Srbiji do 14 milijardi evra. A ulaganja su, ako sam dobro zapamtio, 40 do 60 miliona evra godišnje. Pazite, to nije ni blizu. Ni na 10 godina, ni na 50 godina nije dovoljno da se spreče poplave. Kolega i ja smo razgovarali, sprečavanje poplava, priprema za poplave, to je ono. Ja ću vama predložim direktno. Pošto sam stariji čovjek, pričam direktno. Napravite vi umjesto realitija i drugih stvari pripremu za poplave, pripremu za suše, edukacija za građane, edukacija za predsjednike opština. Ja bih predložio da svi predsjednici opština da je bila vanredna situacija opišu šta je bilo. Da se to da sektoru, da se da ministarstvima. Da se ne dešavaju greške koje smo videli. Naravno, u ovakvoj situaciji svi pravimo greške. E sad, šta vi... Da, izvolite. Jeste hteli nešto da... Ja ću se složiti sa profesorom da mora više da se ulaže u preventivu, ali također imam nekoliko napomena. Bio sam ja i 2014. na terenu. Mogu da napravim neku paralelu. Prvo, daleko je organizovanije sada nego 2014. Konkretno, samo da objasnim građanima. Sektor za vanredne situacije je organizaciona jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova. Naš osnovni zadatak je zaštita ljudskih života i njihove imovine, kao u ostalom čitavog Ministarstva unutrašnjih poslova. Mi smo imali 1812 ljudi na terenu, pogotovo u zadnjih nekoliko dana. 317 evakuacija, 105 članova timova za spasavanje i rad na vodi, specijalističkih timova za spasavanje i rad na vodi. Dakle, stotine, kao što sam rekao, spasenih života. Nijednu jedinu žrtvu nismo imali za ovih 24 dana. To je ono na što sam ja ponosan. Ogromna zahvalnost svim pripadnicima sektora za vanredne situacije i kolegama iz drugih linija ministarstva, ali isto tako i Crvenog krsta, dobrovoljnih vatrogasnih društava, lokalne samouprave i kolega iz Srbija vode. I zahvalnost svih nas zaista. I građanima koji su, ja sam bio... Vama, pre svega, da, hvala vam. Na tome, naravno, jer mi slušamo iz drugih zemalja, iz mnogih razvijenih zemalja, uređenih i slično, o brojnim poplavama, brojnim žrtvama poplava, srećom, kod nas toga nema, hvala Bogu. Imali ste, pre dve godine ste imali gotovo 300 žrtava na teritoriji Nemačke, delu Holandije i Belgije. Nemojte da mi kažete da nije organizovana jedna Nemačka. U Italiji 20 i nešto žrtava. Imali ste 2016. ili 2017. u Skoplju urbane poplave kao što imamo od 21 žrtvu. Ali mi moramo da ulažemo u preventivu, kao što je rekao profesor, dohvatit ću se toga kasnije. Samo bih napomenuo, od 2014. su kilometri i kilometri napravljeni nasipa. To nije nadležnost sektora, ali prosto, evo, konstatujem u Kučevu, istorijski nivo juče je bio peka. Da nije napravljen nasip pre neku godinu, Kučevo bi nam plivalo. To nije svakako dovoljno, zato što je klima. Vi možete da vidite
bez da ste stručnjak kako se klima menja. I mi moramo ići ovo što je rekao profesor u više ulaganja za preventivu, jer nas to onda poštedit će nas ovakve slike u budućnosti. Sektor za vanredne situacije, naravno da radi obuke predsjednika opština. Mi smo sada imali, ja sam lično išao u gotovo sve okruge da imamo, da ljudima objasnimo šta treba da rade. Reaktivni, taj reaktivni deo našeg sistema neuporedivo je od 2014. unapređen. Da ne pričam da tek sad ulazimo u istorijski ciklus opremanja sektora za vanredne situacije sa nabavkama kamiona koji su već poručeni, desetine kamiona, vatrogasnih stanica i sl. Ali nama treba preventiva. I sektor za vanredne situacije 2014. je imao 6 specijalističkih timova za spasavanje i rad na vodi. Sada ih imamo 27 u svakoj našoj organizacijonoj jedinici. Od 2000 decenijama se nije ulagalo ni u ovaj sektor. Tek je od 2017. da vam ne govorim cifra od 90. do 2017. šta je kupljeno kamiona. Pa mi sad treba da, i stvarno sam zahvalan ministru Gašiću zato što je prepoznao važnost ovog sektora. Znate, bez podrške ministra u MUP-u, to je spisak lepih želja, ali to nije dovoljno. Dakle, moramo da radimo na preventivi i država je naravno, dosta je komunikacija poboljšana. Ali ovo, da ne oduzimam više vremena, dakle, što je profesor rekao, klima se menja, moramo više da ulažemo u preventivu. Čak i neki naučni radovi kažu od 1 do 7, da li ćete dinara, dolara ili evra uložen u preventivu, od 1, dakle, štedi vam 7 za štetu. O ljudskim životima koji su najvredniji nećemo ni da pričamo. Ja sam zaista ponosan kako je sektor za vanredne situacije Ministarstva unutrašnjih poslova odradilo od početka. Dakle, kroz 4 segmenta. Prvo upozorenje, pa onda lično pozivanje i pravljanje sastanaka na svim ovim okruzima sa predsjednicima opština, članovima štabova za vanredne situacije. Zatim preventivni obilazak. Ja sam lično bio na mestima gde, a da ne pričam kolegi koji danonoćno rade, tamo gde nije bilo ni naznake, ali smo imali najave. Dakle, od kuće do kuće, dobar dan, može vam se desiti to upozorenja sve koja MUP daje kroz medije. Na kraju, naravno, danonoćni rad, crpljenje vode i ostaćemo da pomažemo ljudima. Dakle, znate, sad treba da se ta voda iscrpi, da se dezinfikuje, da se onda će da izađu u komisiji itd. itd. Dakle, u reaktivnom smislu, mi ne možemo da se poredimo sa 2014. To vam potpisujem. Ali, bez ulaganja u preventivu, bez terasiranja, ne znam, zatravljivanja protiv erozijalnih mera kad su u pitanju bujične vode i ulaganje, upravo da ne ulazim u profesorovu, ulaganje u zaštitu od velikih voda, mi ćemo naravno da imamo probleme zato što je klima junije. Mi smo odavno trebali da se spremamo za požare, čekaju nas verovatno malo kasnije. U januaru u Sjenici ste imali 19. januar, pa tamo je trebalo tad minus 20 da bude, tamo je bilo 15 stepeni kiša koju ni pešterci najstariji ne pamte u to doba. To vidite sve. Dakle, svi moramo da shvatimo da je prvo preventiva ta koja nas štiti, a zatim svako iz svoje nadležnosti da da se od sebe da nam se one ponare. Apsolutno, da. Šta još vi mislite da može da se uradi na ovoj preventivi? Evo, ovo je sve zaista... Pa može da se uradi ono što je najvažnije, edukacija. Ženska komora Srbije je krenula 2003. 4. 5. edukaciju. Držali smo kurseve u Subotici, Novom Sadu, Kraljevu, Nišu, Beogradu, još nekim mestima. Međutim, sve se svelo na pomoć i finansijsku i stručnu kad su bile poplave u Obrenovcu. Znači, to je potpuno zamrlo. Mora u svakom većem mestu, u svakom centru opštine, da postoji jedan ili dva čoveka kao nekad što je bila teritorijalna odbrana i civilna zaštita. Ja ne znam kako se danas to u vojsci organizuje. Odavno sam te obaveze oslobođen kao rezervni sastav. Znači, mora da se organizuje, da sarađuju sa sektorom za vanredne situacije, da budu u stalnom kontaktu. Ja sam nekad bio za opštinu Palilula u Beogradu, znate kolika je, to je leva obala Dunava. Svakog meseca smo prozivani. Gde smo, šta smo, kako smo. Ja sam išao na put u inostranstvo 3 meseca, mene menio kolega građevinskog fakulteta. Znači, te obaveze ne nestaju. I edukacija i obrazovanje. Hvala mnogo što ste bili ovdje i mi smo naravno svi zaista ponosni na vas kako vi radite svoj posao. Još jednom da to pomenemo, je li tako, profesor? To smo apsolutno saglasni. To smo apsolutno svi saglasni. Hvala vam mnogo. Najvažnije je da čuvate ljudske živote, naravno, pa sve ostalo dolazi posle toga. Hvala još jednom. Hvala.